Ja sam pre izbora, ajde da tako omeđamo vreme, sa Vidojkom Panajotovićem bio pod Nasarlaha. Prosto je neverovatno da u 21. veku ljudi kroz kanalizacijonu cev idu do svojih vinograda. Vas pitam zbog toga što je to gradski problem. Treba da se iz naselja Sarlak poveže put i spušti do vinograda, s obzirom na koridor, sve to presečeno. Na gospođe je pre neki dan bila kod nas, pre toga sam bio na licu mesta, rekao sam, pa dajte malo svetla u kanalizaciju sebe. Ja sam naravno taj prilog video i u toku sam što se tiče tog priloga i problema. Mi kao preduzeće do sada nismo se bavili aktivno tim pitanjem. Ukoliko bude stigao, da kažem, takav dopis ili naredba, ne naredba, nego jednostavno predlog gradske uprave, mi ćemo naravno dati ovaj zaći na teren i videti da li je ovaj moguće i šta je moguće uraditi i po pitanju naravno tehničkih mogućnosti, po pitanju eventualnih imovinskih odnosa. Kada to budemo znali, onda ćemo moći konkretno da kažemo da li na koji način će to biti moguće izvesti. Šta očekujemo od vas, da eventualno na kolegijumu to ponovite, s obzirom na to da bi autoritet gradske uprave i gradonačelnika gore kod koridora možda mogao da ubrza ovo, jer ljudima je to veliki problem. Ja sam svakako razumio iz predloga da će gradska uprava se potruditi da posreduje pri rešavanju tog problema. Opet ponavljam, ako se od nas kao preduzeća traži bilo kakva intervencija i tehnička pomoć, mi smo tu naravno da to obezbedimo i uradimo.